Jako mi je baš pomogao mog posla sa noktima, jer bukvalno ima skoro sve nijanse koje su potrebne za početak. Tako da ova koju ja imam trenutno na noktima je ova, uz naravno neke šljokice, hrom i tako dalje. Ja se nadam ne izgleda toliko strašno, ali tražili su mi te videe, tako da smatram da verovatno ću da se smenjujem sa šaputanja na soft spoken, ali prvi put ovo radim, tako da ako ne zvuči baš najbolje, oprostite. Tako da eto, to bi bila moj prvi favorit za prošlu godinu. Sljedeća stvar koju imam jesu ove ovo su vet tračice za depilaciju. Ima unutra 16 tračica i to onih velikih. I mogu vam reći da odlično obavljaju posao. Skidaju super tlakšice, unutra dolazi dve uljane maramice za skidanje ostatka voska. I ono što je meni bilo od pomoći je što sam te tlakšice sekla na manje kako bih skidala na usnice, ali u svakom... U svakom slučaju rade svoj posao, tako da, eto. Nekako mi je praktičnije da kupim ovo i kupovala sam, tako da uz to skidam, nego da kupujem posebno topilicu za vosak, i onda tu nastane haos pri skidanju, tako da ovo je jedan spas. Sljedeća stvar koju imam jesu ove veštačke trepavice. Ovo su Pinky Vinky. Njih sam poručila sa Shinom. Bile su neke jako jeftine pare. I mogu vam reći da ovo su neke od neutralnijih. I jako lijepo stoje na oku, neprimetne su dosta, mislim neprimetne za lijepljenje, ali jako dobar volumen daju, tako da... Treći favorit. Da
Također, što se tiče šminke, nisam htjela u ovom videu da ubacujem dosta šminke jer hoću da napravim onako video top, ne znam ja koliko proizvoda za 2021. Tako da ću poseban video posvetiti tome, a nisam ovdje htjela da mešam. Dalje, šta imam jeste ovo. Ovo ste već vidjeli u nekom videu. Ovo je Hada Labo Tokyo Lotion za lice za tako meni uvijek zablokira mozak kada treba da pričam za hidrataciju kože. I ovdje ima 150 ml. Ali je to, verujte mi, jako, jako dovoljno je. Dovoljno je za jako dug period, zato što je sastav onako vodenast i onda jako dugo možete da ga koristite, jako malo vam treba, dve pumpice i imate za cijelo lice i vrat, tako da... Nije možda najekonomičnije, ali je jako kvalitetno i vredi novac. Tako da to je bio četvrti favorit. Peti favorit koji imam jeste... to je Aura Fix Me, sigurno ste vidjeli ovaj fiksator. Kupila sam ga davno, mislim davno. Negde možda tokom leta. I mogu vam reći da radi svoj posao. Dakle, fiksira šminku, možda ne za neke preduge. Možda ne za neke preduge eventove, ali za neku šminku za provod, za, ne znam, dnevnu varijantu. Smatram da nije loš. Dalje. Imam ovu. Clean Lashes, Happy Lashes. Cleanser za trepavice i za obrve. Ovo je od... Zašto ovo neće? Ovo je Premium Lashes brand i kod njih sam poručila i set za Lash i Brow Lift, tako da sam poručila i penu. I pena mi se baš jako sviđa. Zato što jako dobro očisti i trepavice i obrve i jako je lagana za korištenje i ne pecka, tako da... Smatram da je dobra solucija. I da ima ovu jako lijepu pumpicu. Sljedeće jesu ove kapi. Njih sam vam već pokazivala u nekom od videa. One su iz Avona. I meni su skroz super za kosu. Ne bi bila u favoritima. Daju sjaj i to je ono kao malo neguju kosu, ali meni se sviđa kako kosa izgleda posle nanošenja ovih kapi, tako da još više mi se sviđa uz onaj novi balzam u spreju koji sam kupila, a pokazala sam u jednom haulu, tako da
On mi je trenutno favorit, ali i ovo je jako dobra stvar i koristila sam dosta često. Dalje. Birala sam većinu stvari koje možete i da pronađete u Srbiji, tako da zbog toga nema dosta onako drugačije, ali možda evo, mada i ovo smatram da ima kod nas, ovo je Rimmelov skidač laka za nokte. Ja sam ga najviše kupila za skidanje gel laka, iako smatram da ima i one baš za skidanje gel laka poseban, ali ja sam na ovaj naletela i mogu vam reći da jako, jako fino deluje na nokte, ne oštećuje, lijepo skine i gel lak i običan lak, tako da sljedeće jesu Simply Venus ovi basic brijači. Ovo su oni klasični roze, mislim da ovo su želetovi, ali kupovala sam jedne jako dobre u Lidlu dok sam bila u Srbiji i one su mi tako, jesu za kraću upotrebu, ali jako su kvalitetni jer sadrža onaj gel koji ne izaziva iritaciju kože i jako lijepo skidaju od lakšice, tako da oni su mi bili favorit onako baš početkom godine i onda sam počela da uzimam ove. Ne znam nije iz kog razloga, valjda kada tako odem do Lilija, DM-a, naiđem na to. Tako da, sam počela njih da uzimam i također imaju dobru, imaju dobar gel i ne znam koliko, da li su, da, čini mi su sa dva nožića i sa gelom koji štiti kožu, tako da. Ne bih previše da šuškam, ali smatram da su povoljni i smatram da je to za mene potrošni materijal, ja više volim tako da iskoristim i bacim nego da menjam one nožiće, ne znam koja je logika, ali eto. Još jedna stvar koju imam iz Avona jeste ona Footworks krema, tačnije peeling za, noćni peeling za stopala. Također ste ga vidjeli u mom haul, jako baš predivno miriše i naravno ljubičaste boje, baš onako. I naravno isprobala sam ga, evo jako se sporo troši, a ja onako baš lijepo natopim stopala i također neke vodenkaste strukture i ne znam, nekako prvo što ostavlja divan miris na stopalima, a drugo čini ih mekši, onako sve najbolje. Čak i onaj peeling za telo koji sam također pokazivala u tom videu je fenomenalan. Samo trenutno ga nemam ovdje, ali da, i njega sam jako dugo koristila, tačnije jako često. Sljedeća stvar jeste glisova maska za kosu. Ova kao ova, nisam je toliko isprobala, ali meni prosto svaka glisova maska
odgovara, na njih sam navikla, tako da smatram da je vjerovatno do toga. Dobila sam još jednu iz Avona, ali to ću vam snimiti u nekom narednom videu jer je nisam ni iskoristila, ni probala. Tako da evo, pošto su ovo, izvinjavam se, pošto su ovo favoriti, ove mi je i ova i ona bjelozlatna. Su mi i ovo jako lijepo miriše. Ali onako, meni stvarno odgovaraju. Mislim da su one uvek na nekom sniženju, bar negde mogu da se nađu na sniženju. Tako da, ova je neka 2 u 1. Treba prokštati ovo. Za oštećenu kosu, da, Here Beer. Uglavnom, sve su one za oštećenu, za suvu kosu. Kosu i tako dalje. Tako da vas ne bih davila. A ovo stvarno zna da traje u meni. Pošto je jedino ovdje koristim, traje i do, pa ne znam, pokrije mi 2,5 mjeseca sigurno ova jedna. Divno je što se ove pakovanje recikliraju. Tako da, eto. To, nešto što mi onako ide u paketu. Međutim, nema veze s vezom, ali ovo je set. Ovo je Victoria's Secret Pure Seduction. Ovaj losion za telo. Moj apsolutni favorit svih vremena, ne samo prošle godine. Toliko divno miriše da prosto, ne znam, također vodenast, mi je onako gust, brzo upija koža i samo ovo pakovanje mi je nekako, ne znam, ali da, na koži ostaje miris definitivno. Pozadi piše Juicy Plum Crushed Fresa All Night Long. Prije sam uvijek praktikovala da imam par ovih i par body sprayeva od Victoria's Secret jer stvarno ih obožavam za svaki dan. Ali prije sam kupovala u Austriji i tamo su bili jako povoljni. Tipa, mliko za telo je bilo oko 8 ili 10 evra, spray je bio ili 12, 13, tako nešto. I jako su mi trajali. Međutim, ovdje nema u blizini i morala bih da idem do Verone, što ću vjerojatno ići, da bih išla i do Primarka i svega toga. Pa će možda i tu biti nekih, ako ima nekih zanimljivih stvari. Ali uglavnom, morat ću da odem tamo, ali tamo je posebno spray, posebno losion po 25 evra, što je duplo skuplje nego ovamo. Tako da postoji neke, da postoji da se poruči kao i sve ostalo. Tako da ću vjerovatno porušiti par mirisa, jer mi dođe jako povoljnije nego da kupim u prodavnici za trostruko skuplje. Tako da svakoga dok štiri. Ovdje imam još jako malo. Jako mi je žao. A miris, ne znam. Nekako, znate ono kad pomirišete nešto i ono vas vrati na neke trenutke kad ste nosili taj parfum. Taj osjećaj najviše volim.
Čak mi se ovo sve izbrisalo. Ovdje je pisalo lijepo također Pure Seduction. I ovo njihova pakovanja su mi onako... Dalje, ono što mi je, na što sam se žalila, a što mi je poslije postao favorit, jeste da nisam mogla da nađem šampon koji mi nije stvarao perut. I našla sam ga. Ovo je Opičan kopriva šampon, najpovoljniji mogući, najčistiji, bez ikakvaka, znači, mislim, bez ikakvih. Naravno, postoje dodaci pored koprive, ali... stvorena formula za masnu kosu i kosu s konom peruti. Tako da to do sad nisam ni vidjela, to sam tek sad pročitala. Uglavnom ima razne neke stvari. Ali bitno mi je da nije neki parfemisani, da nije neki onako luxury, zato što mi svi oni smetaju. I napravio mi haos na glavi, a ja to ne želim. Tako da, ovo je neki ženera, kako god, čija god je marka. Čak nisam ni vidjela tog ko je proizvođač, mada i Italy, tako da. Uglavnom, pretpostavljam da je ženera, možda ne. I naravno i ovaj kupimo ovu veliku i to nama stoji u kupatilu i moj suprug, naravno da onako samo vidim da nestaje šampon. Tako da eto, ovo je pola litra i smiješna cena. Piše White Needle and Eucalyptus. Tako da ima malo i eukaliptus. Purificante. Aggressive fast stepping video, ali vidjet ćemo kada će to biti. Sljedeće. Još jedan favorit iz Avona, to je Berry Cake Mist iz Avona. Što sam već rekla. Trenutno je 11 uveče, ja već gubim koncentraciju. Ovo je mist koji tako dobro miriše. Ja sam ovo za, ne znam, kako sam počela da koristim. Jako brzo sam ga srozala, pa što vidite. Ova pakovanja su mi onako bombonica. E sada, sljedeći jeste u ovoj kutiji jer ih ima dosta. Ovako. Neću vam pokazivati svaki pojedinačno, ali to su pigmenti za višenamjenski. Mogu se koristiti za šminkanje, za dekoraciju noktiju, za razne neke stvari. I to su ovi AS pigmenti, AS Cosmetica. Koliko sam ja vidjela, ja sam poručila sa Instagrama i bio je svaki pigment po 90 dinara, pa su bile neke akcije na 60, pa je bilo zatvaranje profila, pa ponovno otvaranje i smatram da ponovo postoji ta kozmetika. Samo ne znam, ovo je jedna prelijepa plava boja i tako ima dosta nijansa plavih, bronzanih, roze, ne znam, jako, jako dosta
Naprimjer, ova je jako simpatična. Ovo su im stare, stare pakovanje. Ova nova su dosta praktičnije. Imaju neke ove hrom kao. Tako da, stvarno sam, imam još njih dosta, ali mi nisu ovdje. Stoje mi na stolu za nokte. Tačnije gdje radim nokte. Tako da nisam htjela sve da ih kupim, ali onako, ko bude želeo, pitajte me, ostavit ću vam link Instagram profila gdje sam poručala. I smatram da su jako interesantni. Vidjela sam da dosta njih i oni koji rade sa onom rezinom da kombinuju te pigmente i tako dalje. Dosta stvarno raznih primjena ima. E sad da gledam da li sam donala još nešto. Uglavnom ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. To su neki moji favoriti što se tiču kozmetike. Naravno, ako želite neke favorite koji se tiču ne znam, hrane ili ne znam, stvari koje su tipa omekšivači, tako to vi mi pišite. Naravno, ako želite možda video kako izgleda moj sto gdje radim nokte i šta sve to imam, također pišite. Tako da eto,